Tako je, da, ićemo, nadam se, u Francusku. A pre toga? Koji li je naš sin? Koji li je naš sin? Šokantno. Ana i Šrenac Pitalić, gde je njihov sin? Možete misliti kako se to ostvane. A u stvari, radujemo se jednoj premijeri, zakazane za 11.6. Igraće se nadalje predstava Naš sin i na zadovoljstvo cele ekipe Šarenice, Dragana Varagić i Amar Ćorović sa nama. Dobro nam došli, majko i sine. Jel može tako? Dragana, u susret premijeri kažu bit će to predstava sa scenama iz svih naših života. I onako pitanje identiteta i ko smo i kuda idemo, šta kažete? Komplikovano ili nije? Pa, to je jedna porodična drama, a u porodičnoj drami možete da nađete sve i svašta i tu se mnoge traume i rane izlače ispod tepiha. Ima drame, ali ima i humor u ovoj priči gde se roditelji suočavaju sa seksualnim identitetom svoga sina. Znači, to je situacija koja možda nas zadesi i u pravom životu, realno. Pa, mi smo jedna, u stvari, skoro sasvim obična porodica, a ono sve što je ispod tepiha, to ćemo sve da vam pokažemo. Je li isplivava to na površinu? Sve isplivava na površinu i zahvaljujući njemu. A predstava se igra u jednom stanu u ulici Despota Stefana 7. I to je ono što je zanimljivo, zato što mi zajedno sa publikom delimo dnevnu sobu. Tako da smo svi zajedno. Neobično. Kamerna gluma, to je autorski projekat Patrika Lazića, Artefaktova produkcija. Amare, to je ono, jel sve porodice su i srećene i nesrećene na svoj način, šta je sa tobom, sine? Pita li te iko? Pa, moji roditelji me ne pitaju mnogo, tako da, zapravo mi jesmo srećna porodica i mi se jako volimo, ali ovaj jedan, kako bih rekao, najobičniji susret pređe u jednu ozbiljnu porodičnu dramu, preispitujući jedan za mene, odnosno iz mog ugla, iz ugla sina, najnormalnija i najobičnija pitanja, a za roditelje je to tabu tema na kojoj oni pristaju ili ne pristaju. Da. Pa nije samo to tema, ima svakakvih tema da roditelji kažu, dobro, sutra ćemo o tome. Čitajući za predstavu nešto o ovome, pominju i Edipa, pominju neke komplekse. Sine, kako li je tamo sa svim tim kompleksima? Ja se borim sa svim tim, a zapravo ja sam se izborio sa svim tim, prihvatio sam sebe tako kakav jesam, a njih dvoje se bore. Ne smemo zaboraviti našeg oca Aleksandra, odnosno mog oca Aleksandra Đinđića. Patrika Lazića smo pomenuli. Je dobro Patrik Lazić, pošto je jedan od mlađih reditelja koga mnogo hvale. Da, predivan. Izuzetan. Da, mi smo već radili na fakultetu i sad opet jako volim da radim sa njim. On je ozbiljno spreman došao i pripremao nas je sve vreme onako kako treba. 11. i 12. juna igramo, onda 17. i 18. jun takođe. I onda nastavljamo u septembru. A gde igrate? Igramo u tom stanu u ulici Despota Stefana 7. Htio sam gledati koliko je velika ta dnevna soba. Koliko nas može da dođe? Pa ja mislim da može jedno 50-60 ljudi. Pa boga mi, velika vam dnevna soba, lepa porodica. Veliki broj gosti uzovemo u dnevnu sobu. Dobro vam je kvadrat, na lepo mesto se nalazite, skup kvadrat. Boga mi jeste. Čekamo premijeru. Dragana, nedavno smo se družili u Šarenici i pričali o Šekspiru, o zaljubljenom Šekspiru na daskama. Igrate li još negde gde možemo da vas gledamo? Pa, upravo spremamo novi projekat, koji će biti projekat Bite festivala, ali o tom potom, ne moramo sad sve. Dobro, radi se. Sad smo igrali na Sterinom fleke, upravo pre neki dan. Da, onako smo svi nešto ovih dana zauzeti, svi nešto gledamo kako ćemo da povežemo neke termine i gde smo i šta smo. Ali, evo, Amar i ja igramo zajedno u Zaljubljenom Šekspiru, a Aleksandra Đinđić i ja igramo u tom novom projektu Bite festivala. Pa lepo ste se porodično. Da, mi smo se porodično okupili i dobro se slažemo porodično. I onda kad dođe, kaže, gde nam je sin? Igra drugu predstavu danas, ne pitaj se. Javio se. Ako neko ima pravo da priča o Šekspiru, to je Dragana, rekli smo prošli put, igrala u Velikoj Britaniji, igrala ovde, dobila nagradu, prema tome, ako neko zna Šekspir, onda je to Dragana. Pa dobro, neka bude tako, ja ne moram odmah se bunim. Ima dosta ljudi ovde koji znaju puno o Šekspiru. Ide leto. Da li vi odlučite baš da budu neki filmski susreti u Budvi ili negde, ili se mora i leti raditi? Biće Šekspir zaljubljeni u Budvi. O, lepo, morski Šekspir. Amare, neko more, neki odmor ili radno leto? Nažalost, ove godine najvjerovatnije ne. Ali eto, bit ćemo sa Šekspirom dve noći u Budvi, to je najdovoljno. Šta je bilo, videli smo more, i odakle iz hotela, kad smo spavali posle predstave. Bar lep pogled. Što se tiče mene ovog leta, to je to. Dobro. Mnogo vam hvala, čekamo premijeru, družimo se naravno. Hvala vama, vidimo se na predstavi. Još koji put u Šarenici. Potrebujem mi mikrofon od vas, hvala najlepše što ste bili, neću, dobro, umeću Damara da uzmem.